Neki je sa srećom, ja vam želim svu sreću. Kako si me to? Jel ti meni kaži da kad sam ja tebe uredio za meseci podana nijedno nisam uredio? Skloni se, nervozna sam. Nervozna si, pa ja nervozna sam. Tu prosiraš neku priču u usta. Eto tako, sad ti kažem. Šta si rekla? Produži dalje, nervozna sam, ne mogu da te gledam. Možda je bolje što je ovako ispalo ti sutra da uđe neko da ti se svidi, eto i sa te dve, tri cure koje su ti simpatične, možda ti se to desi, čovječe. Neće se niko njih desi, svi su neki kalkulatori i ne mora se desiti. Otkud znaš? Ali ja znam da nećeš biti s njim. To je činjenica. Kraj, vratit ćeš se Janjuš opet u sprdnju i sve ostalo. Tebe nema, jedino ti ima kad smo u krevetu, kad se ljubimo i to sve. I bude nam lepo. Upravo si. A ja ne želim da te zamerim, to je tvoja drugarica i treba da se družiš s njom. Ja znam kakva je ona kao prijatelj i kapiram te zašto si tako. Tako sam i ja bila u dvojci, non stop sam bila sa Stanim. Ovako, nismo se odvajale, kapiram, ona je takva. Epa, ja te volim. Buda, bravo! Dobar je on, veruj mi, dobar je malo kao li. Marijana, ja te volim, bravo! Ti si zeka peka moj, ne, zove se kako... On tebe blamere ispušta, ti sebe ispuštaš s njim. Ajde! Sam ti nedostajala? Kako da nisi, svaki dan si bila u mojim mislima. Si ona pesma meni posvećivao kad ustaneš. Koje je? Koje je? Ona, što si pokazivao ovako na mene. I na Marka ovako. Ne. A šta da radi? Ti si bio svesna toga za Janjuša, sto puta si mi rekao nemoj da me ostaviš zbog Janjuša, tako bilo? Da, da. A ja sam bila svesna isto, ja mislim da si ti zaljubljen u Staniju. Moje mišljenje. Nek shvati ko kako hoće. Dok, to je moje mišljenje, isto ko što je tvoje moje mišljenje za Janjuša, je li tako? Ja imam pravo tako da mislim. Jesmo drugari mi, jesmo, okej. Jesmo. Dobro, okej. Dobro. Šta ti hoćeš od mene? Neću ništa. Okej, dobro. I to mi je drago da čujem da nećeš ništa. Ne bude posle ja glumim isto neki budalu tu. Okej, nećeš ništa i to je to. Sandra Rešić nije korektna. Ona je klasični komentator nekih tema. Poltron da zavisi od tih mišljenja. A ja sam ovdje solo. I treba da ostane komentator. Rekla sam je kako ste stvari. A ja sam solo ovdje. I ona je opet radila to i tačno se... Ja mislim da ona mene ne gotivi u suštini i to je to. Ja sam pojam isto retardiranosti. Slobodite, kurac, moram. Slušao, ja završim tamo razgovor sa pomozmine sa Marijanom. Sve pružimo svi ruku, je, nema smisla, nema smisla. I ti si bio ovako, Jarko, upravo. Pa nije to, pa nije. Dođem u to, sjedem. I pikiram snajperom iz troška. Gledam tamo kako se Rešić kad sprema i opet mi nešto baš izazov, onako hod sekretarica, znaš. Što si me gledala dok si bila u vezi? Ko te gledao? Ti si mene gledao i posle živo mi pesme, bre, tu. Ti si se šalio. Možda si u pravu, ne znam. Ne, jesam. E onda smo u pravu i ti i ja. Onda šta pravi? U pravu smo. Bilo nam je lepo. Bilo nam je lepo. Što kaže, bitno da je neka bilo lijepo, ja sam uživao. Bitno da je neka. Dok smo se mazili smo se. Lepo nam je bilo. Dok smo se ljubili smo, šta da radimo. Eto, meni je bilo fantastično. Samo nekad sa tvojim pričama preteraš jer ti napraviš od nečega wow, od muve slona. Znaš, kapiraš dok pričaš sa ženama. Imaš priču, svaka ti čast, imaš priču. A što ste raskinuli, o čemu se radi? Pokretno mi odgovorio. Shvatila je da ima osjećanje prema tebi. E, jest. Ja sam došla da ti kažem da mi je teško, da mi je žao što je ovako ispalo i to je to. To što god da ti treba. Hoće se zagrebi? Da. Ja vam zagrebi, daj. Ja ne mogu da podesim, majke, baš mi je teško. Idi lezi tamo ako hoćeš, ajde. Čekaj, ajde. Pusti ti mene. Spavamo zajedno, jel? Ne spavamo. Hoću da pričamo celu noć i jutro. Ne mogu, ne pričamo se. A, pa dobro. E, sad idem da... Idi tamo gde... Idem ja da legnem kod moje drugari. E, sad... Tako, jel? Da. Idemo spavamo. Svako u svoje krevet. Svako u svoje krevet. Da se zašuškamo sekundu. Nije dobro. Da ima novo kod tebe. Pomirila sam se i sinoć i posvađala sa Janjušem istovremeno. Pa mi smo kao mačka i miš. Ne možemo jedno bez drugoga, ne možemo ni jedno sa drugim. A šta je sa tobom i Marko? Raskinuli smo. I sinoć je igrao na žurci sve vreme sa Sandrom Čaprić i držali su se za ruke. Iskreno, nije mi bilo sve, no bilo mi je krivo, posle svega, stvarno mi je bilo lepo sa njim, ali
Ne znam. Znači kako, Sanči, meni treba žena koja ima stav. A ja sam htjela budem sa njim ozbiljno u vezi, ali on je neozbiljan. Tako da ona ima neke emocije i to nešto prema Janjušu i... Očigledno ima i prema meni. Čim joj nije sve do meni, naprimjer sve jedno što ona se sad izležava s Janjušem, o majkim. Ali sada želiš da budeš sa Janjušem. Vidi mi, Maja, vidi kakve dođe, vidi mi je tamo, vidi kakve, ko pauk. Ja želim da se vrati sve ono s početka realitija, one naše zanci, moje Janjuševe, to mi je bilo najsimpatičnije i najzanimljivije ovdje. Bože, što da radim sa mnom, ja ne znam više ništa. Kole, kao Barbika izgleda, ovo svjetlo roza, plava kosa, krupne oči, lijepo lice, zgodne, kao pravo Barbie. Šta čekaš ti s njom? Pa zato što baš Barbika je nešto i negotivno. I rekao mi je Drvenca da je zaljubljen u neku osobu ovdje. Da nije mislio na tebe. Ja mislim da jeste, ali on se folira i kaže da je neka druga u pitanju. Laže me. Stvarno mislim da su to pari. Vidi se da tu ima strast i emocija. A neku u ovim lažnim vezam. To se vidi da ti nisi normalna. Ti misliš da sam ja zbog utjecaja cijelog stola raskinula s tobom? Pa ja smatram da mene nisu dignuli za najnesposobnijih, da nije se potegla ta priča i tu možda dobacivanje i to ne bi se vjerojatno desilo. Jak, posle one rečenice kad se čula da si ti rekao da je neko dobacio, si ti rekao da to svakako ne bi uspjelo. Da sam se iznervirala. Dok smo se mazili, ljubili, ne znam ti nija, tamo u krevetu. Čekaj te! Ja slušaj, Milane, da budem prost sada, da budem baš onako nezahvalan. Božiš, vidi, to je toliko bilo dobro da sam, da izvinete, sa časom, sestrom to radio i ona bi se naložila. Čekaj, Milane, slušaj me sada. Znači, ne znam šta bilo, bilo bi lijepo. Znači, tu je uživala, Milane, tu je uživala, tu je bilo sve kako treba. Dobro, ja sam priznala mi bilo lijepo. I bilo je lijepo, nema tu veze simpatije ovo ono. Da li ona, kad ona možda ode od mene i sjedne u čošak i ne znam ti nija šta, pa počne malo vrtit film o Janjušu. Kako Janjuš? Pa vidi, meni se počne. Ne, hoću da kažem. Pa i meni budeš ponekad Janjuš simpatičan kad kuva. A zašto si mi onda rekao da se desi sutra te prevarim sa Janjušem, ti bi meni oprostio i izvinio mi se zbog toga? Što si mi rekao vam u krevetu? Šta sam rekao? Pa dobro, slatka je, pa vidi, ja mi je sve oprostio, Milane, ja mi je sve oprostio. Pa šta da ti kažem u p***u materinu? Ja ne znam, ja ovdje kao da sam u ovoj zadruzi, rame za plakanje, kunem ti se. Ne osjećam se da treba da imam partnera. To je jedini problem. Ona jeste ovako umiljata, fina, simpatična, ali ja se ne osjećam da treba da imamo partnera. Ona čim mene vidi s nekim drugim, s drugom nekom, ona mi prebacuje, ja namjerno, ja sam zaljubljen. U koga mogu biti zaljubljen u životu? Pa, samo u nju. Pa i... Nije to baš tako. Gdje ti dam pojubac? Ti ne da se pomirimo na to. Pa da je vam... Da je malo vremena, evo. Nisam znali da to postoji. Vremena. Tri diska nam dao. Što vremena kad oboje, kad nam je lijepo, kad smo zajedno. Šta će nam vrijeme? Zašto služi to vrijeme? Samo da liži.